1 limun opraću sa soda bikarbonom i čistom vodom. Ovako opran limun ostavit ću da stoji u vodi sa soda bikarbonom 10 minuta. Opraću limun pod mlazom hladne vode. Opran limun preseći ću na pola. I sada će mi trebati karanfilić. Par komada karanfilića ubošću u limun. Karanfilić leči pluća, jača imunitet, otklanja bol, leči kašalj, prehladu, grip, olakšava disanje i pomaže kod lečenja astme. Pripremila sam limun i zatim će mi trebati 10 grama svežeg đumbira koji ću očistiti. Đumbir sam očistila i sada ću ga iseći i reći ću vam da đumbir jača imunitet, dobar je u lečenju kašlja, prehlade i gripa. I još će mi trebati sušeni cvet lipe. Lipa je prirodni lek za snižavanje povišene temperature, protiv gripa, olakšava disanje, leči hronični kašalj, sprečava upalu pluća. Takođe snižava krvni pritisak, pomaže kod malokrvnosti, čisti krv i bubrege, pospešuje izbacivanje vode. I sada ću u bokal staviti sve ove sastojke. I na kraju će mi trebati 500 ml proključale vode. Voda je proključala i sada ću je preliti preko svih ovih sastojaka. Poklopiti i ostaviti da odstoji 10 minuta. Čaj je odstojao i sada ćemo ga proceniti. I dodat ću kašičicu meda. Med je prirodni antibiotik i odličan je u borbi protiv upornog kašlja. Ovako pripremljen čaj uzimate 3 puta dnevno po 1 šoljicu. Pijte ga toplo. On će vam pomoći da se rešite svih respiratornih problema. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!